prenos. Kodeks je važna tema. Važno je kako se narodni poslanici ophode prema dužnosti koju su dobili, časti koju su dobili od građana Srbije na izborima da ih predstavljaju u ovom visokom domu. Važno je i kako se ponašaju van parlamenta. Važno je kako shvataju tu čast koju su dobili. Da li je shvataju kao čast da obavljaju funkciju narodnog poslanika ili kao privilegiju. Mi smo imali veliki zadatak 2012. godine da napravimo danas paralelu kako danas funkcioniše parlament. Danas narodni poslanici koji čine vladajuću većinu doživljavaju ovo mesto i ovu funkciju kao veliku čast. A nekada su oni koji razvlače sve nas svakodnevno po raznoraznim portalima i medijima upravo doživljavali sve ovo kao privilegiju i kao priliku da oni iz jednog ili više mandata izađu mnogo bogatiji nego što su u sve to ušli. Obično su kao goli slepci ulazili u ovu Narodnu skupštinu. Pa tako, iz tog njihovog razvlačenja, iz tih njihovih monstruoznih ideja i razmišljanja proizilaze i neka dela, to jest nedela koja čine na svakodnevnom nivou. Ja sam doneo ovde nekoliko, rekao bih, pravih primera kako su oni prethodnih dana delovali. Pa bi valjalo, pošto se time nisu, bar oni mediji koji su, a većina je pod kontrolom tog tajkuna i lopova Dragana Đilasa, većina je pod njihovom kontrolom i evo ja ću pokazati, govorio sam na prošloj sednici o tome da je upravo Dragan Đilas inspirator svih tih nedela, svih tih monstruoznih poziva na likvidaciju predsednika Republike, njegove porodice, na silovanje njegove ćerke, na iživljavanje nad sinovima, izmišljenja, fabrikovanja laži svakodnevnih. Ne možete zamisliti dokle bolesna mašta Dragana Đilasa može da dospe i dokle taj bolesni um može da dosegne u širenju svojih bolesti i suludih i pomahnitavih ideja. Pa je tako, ja bih voleo da Radio-televizija Srbije prikaže evo, ovo što je Koraks napravio. Pogledajte, evo, molim vas, kolege narodni poslanici, 19. decembra je ovo izašlo u jednom od njihovih listova. Ja ne mogu to ni da nazovem dnevnom novinom, to je pamflet Dragana Đilasa, politički pamflet Dragana Đilasa koji čemu služi ovo? Čemu ovo služi ovo? Kada su oni rekli da smo mi ludaci zato što govorimo o tome da je Dragan Đilas i njihovi mediji inspirišu nekakve kretene na to da pozivaju na ubistvo predsednika Republike. Oni upravo ovde pokazuju pojedine narodne poslanike kako kopaju raku predsedniku Republike. Čime se bavi jedan karikaturista? Pogledajte ovo. Da li normalan čovek uopšte može da sedne i da svoj nekakav umetničku nekakvu ideju izrazi tako što će crtati grobove predsednika Republike? Ovo može samo goli bolesnik da radi. I ova osoba nije ni za kakav zatvor, ni za kakvo ispitivanje, ni za kakvu policiju, to je za psihijatrijsko veštačenje, da se ustanovi da li je ta osoba normalna i da li ta osoba može da javnost bilo čime obaveštava, pa i na ovakav način. To je jedan od primera. Imamo drugi primer, koji je bio pre nekih mesec dana, a to je da oni posebno vole, to je na Tviteru, gde je Dragan Đilas između ostalog napisao da će oni i na ulici da se bore za vlast. Pa zar ovo nisu pravi primeri sa svog profila? Pravi primeri toga na koji način oni vide politiku, demokratiju, kako to iz njihovog ugla izgleda. Kad ne može narod i kad narod neće da takve vidi na vlasti, da ih dovede na vlast, onda oni vide priliku da sa svojim kriminalcima, batinašima i ubicama se udruže i da probaju na silu na ulici da svrgnu sa vlasti predsednika Republike Aleksandra Vučića i sve one ljude koji su legalno i legitimno izabrani, evo danas u Narodnoj skupštini, na druga mesta, važna i odgovorna u Republici Srbiji i na kojima imaju rezultate na koje je cela Srbija ponosna. Zatim, pomenuo sam i pretnje silovanjima Vučićevoj deci. Naravno, tu nisu izostavljeni ni poslanici Srpske napredne stranke. Treba svakodnevno svakoga odavde ko se usudi da kaže ono što je jedan sud zabranio, da kažemo da je Dragan Đilas lopov, da pitamo odakle ti 24 miliona prijavljene imovine u evrima. Odakle to? Da pitamo odakle onih 619 miliona baš dok si bio na vlasti.
Kako tih 619 miliona tako pametan, sposoban, genijalan, nisi uspeo da ostvariš u tim privatnim firmama, ok, kad nisi bio na vlasti, pre dolaska na vlast ili posle. I to posle je bilo nečasno, znači da je pokupio veze pa je koristio. A pre dolaska na vlast, da si ti, majstore, tada imao uspešnu privatnu kompaniju, zaradio si pošteno svoj novac, prikazao si to, platio si porez u državi u kojoj živiš. Ne. Ti si došao na vlast, vodio si nekakvu fiktivnu, fantomsku kancelariju za ne znam ni ja šta, bio si direktor ne znam ni ja čega, a onda si posle toga postao gradonačelnik Beograda, vladao iz dana u dan sa aferama, da ne nabrajamo više od raznih tramvaja, raznih puzzle gradova, Terazija, mosta, čega sve ne, nameštao tendere, javne nabavke svojim prijateljima, stotine miliona evra pokradene preko toga, pa je zato Srpska napredna stranka pre dolaska na vlast obećala donošenje novog zakona o javnim nabavkama, čime smo stotine miliona evra uštedeli i zadržali u džepovima građana Srbije i zaustavili odlivanje para ovog naroda da ide u džepove tajkuna, da oni mogu da se bahate po raznim Maldivima u radno vreme Narodne skupštine, kao što je radio nesrećni Balša, pa su trošili one silne novce, sećamo se Kena u Smederevskoj Palanci na pivo i kako je to sve tada funkcionisalo. Evo pravi primer kako njihovo delovanje javno po raznim njihovim, nazovi, humorističkim emisijama, raznim političkim talk showima koje organizuju i tako dalje, čemu to rezultira na kraju. Ja ću da pokažem na YouTube kanalu koji uređujem, izvesni Kristijan Takac napisao komentar. Mene je sramota ovo i da čitam javno. I zato ću i to da prikažem. Da je ta osoba upućuje, nakon nekoliko dana mojih isticanja Dragana Đilasa i poziva toga da odgovori odakle 619 miliona i nazivanje njega lopovom, dobijam ovakvu čestitku. Gde javno ti ljudi koji podržavaju nasilno menjanje vlasti u državi Srbiji i koji su inspirisani, kažem, delovanjem mafijaškim, tajkunskim, kriminalnim Dragana Đilasa, pozivaju na silovanje moje majke i moje maloletne ćerke. Javno i eksplicitno, direktno, bez ikakve dileme. Ako nekog ovo u Srbiji zanima od medija, ja ću ovo i da mu dostavim. Nema nikakvih problema. Pa da vidimo da li više vrede lažne suze kupljene u apoteci Dragana Đilasa i ono nameštanje, aj sad počni da plačeš, ili kada se preti predsedniku Republike, njegovoj deci ili bilo čijoj deci u Republici Srbiji. Da li bilo čije dete u ovoj zemlji sme da bude žrtva zbog toga što se njegovi roditelji bave nekim poslom koji se ne sviđa nekom kriminalcu? A meni je čast kad bilo koga od mojih kolega razvlače po njihovim medijima. To je dobro, to je sjajno. Znači, nešto ste dobro radili za svoju zemlju. Jer kad oni koji su ostavili dugove, nesreću, ruševine na sve strane, od ekonomskog sistema, vojske, policije, sve je propadalo za vreme njihove vlasti, dođemo mi koji, predvođeni predsednikom Republike Aleksandrom Vučićem, podignemo ovu zemlju na noge, postane ponosna, čvrsta, stabilna, da može da se pohvali da je jedna od najuspešnijih po privrednom rastu, najuspešnija u momentu u Evropi, a s druge strane imate te ljude koji se ovakvim stvarima bave. Jasan je izbor za građane Srbije. Nikakve dileme nema. Većina građana u Srbiji su pristojni i normalni ljudi. Oni od nas traže da pristojni ovde komuniciramo, da govorimo o temama dnevnog reda. Danas o kodeksu ponašanja narodnih poslanika. Kako oni vide parlament Republike Srbije. Ja ne mogu da zamislim da je na neku nesreću neko od njih danas ovde. Na šta bi to ličilo? To je bila skupština, to je bio cirkus. Jer bi oni pokušavali da od parlamenta naprave ruinu. U onom moralnom smislu, apsolutno ruinu. I građani Srbije to nisu na izborima dozvolili. Jer ljudi baš, i mi razgovaramo sa građanima, koji kažu ne želim da u prenosu gledam svađu, pljuvanje, ružne reči. Hoću da čujem zašto neko rešenje koje ste predložili nije dobro iz nekog drugog ugla. Ili hoću da čujem argumentovano s vaše strane zašto je potrebno doneti neki zakon, neko zakonsko rešenje baš tako kako je predloženo. Kako će to na moj život da utiče bolje? Kako ću da imam veći standard, veću platu, veću penziju? To je ono što me zanima. Da li ću moći detetu da plati školarinu, da mu kupim patike? A ne oni na svojim portalima vode diskusiju da li nekom ima duks od 70 evra.
Pa kažete mi, odakle Đilasu te vile od toliko miliona? Odakle tih 40 nekretnina? Bata Gojko se namučio noseći sigurno gajbice ili ko zna šta je radio sve u životu da bi stekao tih 40 nekretnina, mukica. Treba stvarno da mu čestitamo. Treba mnogo se mučiti pa 40 nekretnina steći, dok građani Srbije nisu mogli da steknu ni jedan stan od 30 kvadrata za vreme njihove vlasti. I onda oni govore u svojim emisijama ko se kako ponaša u Narodnoj skupštini Republike Srbije i da li smo mi istinski predstavnici većinske Srbije. Pa naravno, većinska Srbija, pristojna, kažem, moderna, želi Srbiju koja napreduje, koja se razvija, koja se zapošljava, koja radi, koja želi da uči, koja želi da se usavršava svakoga dana, a ne da se usavršava tako što će da se svađa, već tako što će da ide u biblioteku, da uči strane jezike, da čita knjige, da radi na sebi. Ne možete to sa takvima na vlasti kao što su oni bili. To je bila gola borba za opstanak i za egzistenciju. Da ovaj narod preživi samo to vreme dok dočeka da neko drugi dođe na vlast i dočekali su državnika, ne političara, opet kažem više puta državnika Aleksandra Vučića da stabilizuje jednu zemlju. Da se udari šakom o sto i da se kaže dosta pljački, dosta otimačine, dosta politikama laži. Pa ne možete sad da kažete da autoputevi koje smo izgradili ne postoje. Ne može niko da kaže da je 100 puta otvoreno po kilometar autoputa kao što su oni radili. Ne možete za obilaznicu oko Beograda da kažete da ne postoji kad postoji. Pa svi se sećate koliko su puta na svojim medijima otvarali obilaznicu oko Beograda. Od 2000. godine pa do 2012. matere svake godine smo slušali sledeće godine se završava. O metrou smo slušali, oni stariji, pogotovo 50-60 godina unazad. Pa niko ništa nije uradio. A sad znamo tačno i kada će da krene da se radi, kada ćemo imati prvu liniju metroa. 2027. 2028. će već prvi ljudi da se voze u metrou u Beogradu. To znamo, a znamo i da će to da bude, zato što je sadašnja gradska vlast odgovorna, svako dato obećanje održala svojim građanima. I na tome se bazira politika Srpske napredne stranke. Pažljivo sagledamo šta su potrebe građana i Republike, šta je neophodno da se uradi, u kom momentu u državi, vidimo s čime raspolažemo, šta nam fali, uradimo sve da bismo ispunili ta obećanja, ispunimo obećanja, izađemo na izbore, osvojimo većinu u parlamentu i onda dođe neko da nas diskredituje. Dođe jedan lopov i kriminalac sa svojim nazovi novinarima i ko zna čime sve, da piše raznorazne bljuvotine o svima nama. Pa što ovo ne objave? Što prete silovanjima ne objavljuju? Što ne objavljuju da ovaj ludak izopačeni preti nasiljem na ulicama Beograda? Što to ne objavljuju? Što ne objave od ovog ludaka Koraksa njegove karikature? Što to niko ne objavi? Što to ne smiju da objave? Zašto to treba da se sakrije? Što građani Srbije to ne smiju da vide? Zašto je jedina prilika u direktnom prenosu na sednicama Skupštine da ljudi to vide? Ja vas molim da svi zajedno budemo odgovorni, da ovo shvatamo kao veliku obavezu i veliku čast, a verujem sam da građani Srbije to vide i da na pravi način sve to znaju i da procene i da ocene. Hvala. Zahvaljujem kolega. Narodni poslanik Miloš Banđur ima reč. Izvolite.